Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Obećavamo i ovoga puta i ove nedelje dosta zanimljivih, novih, inspirativnih informacija, pre svega od naših gostiju, a potom i o pričama, ali tako, koje smo zabeležili na terenu. Neću vam puno otkrivati, uglavnom pričat ćemo i o humanitarnom radu, predstavit ćemo vam jedan mladi par koji je odlučio da ostane da živi na selu, a isto tako bavit ćemo se malo i astrologije. Ostanite uz nas. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Zdravlje je najbitniji faktor u našim životima, a to se naročito pokazalo u poslednje dve godine od kako se suočavamo sa koronavirusom. Zato je uvek dobro kada postoji mesto gde možemo obaviti sve potrebne preglede i analize i započeti i uspešno završiti lečenje. Lepa vest je da je Zrenjanin odnedavno bogatiji za još jednu polikliniku i laboratoriju. Aqualab laboratorija i njena ćerka firma Family Medica su jedna u nizu laboratorija i poliklinika kompanija Aqualab koja funkcioniše na ovim prostorima i mi smo negde stota otprilike laboratorija koja je otvorena na ovim prostorima. Zrenjanin je imao priliku da otvori ovu laboratoriju pre negde oko mesec dana i da počnemo da funkcionišemo i na zadovoljstvo nas i naših pacijenata. Inače, u našoj laboratoriji se rade sve standardne usluge za koje postoje potreba u našem zdravstvu. Ukupno može da se uradi oko 4000 različitih analiza. U Zrenjaninu se rade rutinske analize, ove koje su potrebne u svakodnevnoj praksi. Ostalo se radi u Beogradu, a po potrebi se radi i u Sin laboratoriji u Nemačkoj, koja tesno sarađuje sa našom Aqualab laboratorijom. Laboratorija rade 7 dana u nedelji, postoji mogućnost izlaska na teren, kako u okviru laboratorije, tako u okviru Family Medica. Family Medica je ćerka firma Aqualab laboratorije, Aqualab kompanije, ukupno 15 na teritoriji Srbije. Trudimo se da radimo na zadovoljstvo i nas i naših pacijenata. Tim ove poliklinike i laboratorije čine vrhunski stručnjaci sa višegodišnjim iskustvom u svojoj oblasti lečenja. Opšte medicine, interniste, reumatologa, gastroenterologa, hematologa, nefrologa, endokrinologa, kardiologa, fizijatra, neurologa, psihijatra, psihologa, ultrazvučna dijagnostika stomaka, štitne žlezde, dojke, ginekološka ultrazvučna dijagnostika, ultrazvuk srca, holter krvnog pritiska i ritma, zatim dermatologa, pulmologa i ginekologa. Cene su na nivou Zrenjanina uglavnom iste. Uglavnom isto. Trudimo se da budemo konkurentni, ali su uglavnom tu u nekom nivou kao i svim drugim ambulantama i u laboratorijama u Zrenjaninu. Kažete, potrebno je zakazati pregled. Koliko se u proseku čeka na pregled? Pa u proseku se čeka od 1 do 2 dana maksimum. Poliklinika Family Medica i laboratorija Aqualab nalaze se u ulici Cara Dušana 36, a sve preglede možete zakazati pozivom na brojeve telefona 060 68 14 377 ili 060 70 36 008. Veoma često svi mi, jel tako, makar nekada smo potegnuli za pogledom u zvezde i traženjem odgovora na neke situacije, jel tako, u životu. Nemalo nas, ja priznam, ja sam jedna među njima, pogledala bi ponekad i horoskop šta kaže, odnosno želela bi da čujem mišljenje astrologa i zato verujem da ima i vas, kraj malih ekrana, koji ovo shvatate, odnosno astrologiju shvatate kao pravu nauku, u kojoj ima istine i da ste se uverili više puta na svojoj koži i zato ja danas razgovaram sa meni lično najdražim
astrologom biću pristrasna, moja emisija Mogu, šta da radim, Miroslavom Blagojevićem, koji svake godine kada dođe u ovu emisiju, mi smo inače shvatili da on februara dolazi, znači ni to nije sigurno slučajno, zvezde tako nameste, naravno, da? Naravno. Ali svake godine ima još neku novu titulu. Dakle, do prošle si bio astrolog i tarot tumač, a sada si i reiki master. Pa čestitam ti na tome, što znači da se stalno usavršavaš i radiš na sebi. I dobrodošao u vikendicu. Bolje vas našao. Mogu reći, recimo, sada što se tiče reikija i svi ti stvari, iskreno da kažem, od kako je cijela ova situacija krenula, naravno, od 2020. godine. Kao sad to još kad veše, da. Ali od te godine, recimo, dosta se narod, da kažemo, nekako promenio. Narod je postao malo svesniji nekih stvari, naravno. Počeli su da se oslobađaju po pitanju nekih svojih i karakternih crta i svega. Mene, recimo, to lično navelo na usavršavanje. Prosto nikad nisam imao dovoljno vremena za sebe i uvek sam se nekako okretao klijentima i tako dalje. I onda sam rešio, prosto mi je kliknulo da počnem da završavam te energetske metode, odnosno psihološko-energetske metode, jer to je reiki zapravo. Tako da, pored eto astrologije, tarot karti takođe, tu je sada i reiki, može da se radi naravno i na daljinu i na razne moguće načine. Jednom rečju, može da se promeni u potpunosti kvalitete života. Ja verujem da ti upravo ta nadogradnja sebe samo pomaže u svakoj od ovih oblasti, je li tako? Sad ovo što znaš, je li tako, reikiju, verovatno da ti pomaže prilikom tarota ili astrologije. Naravno, prvo što pomaže, ono što kako ja najprostije objasnim zapravo ljudima, svi smo čuli naravno za bioenergetičara, jel te, kako rade, i onda recimo oni kroz vreme, godine i ostalo bole od nečega što su lečili kod, jel te, klijenata. Međutim, kod reikija to nije slučaj. Reiki je prosto kanalisanje kosmičke energije, normalno koja može da pomogne za regeneraciju, revitalizaciju celokupnog organizma i svega. I ono što je meni posebno drago, naravno kao nekako imam mesec u škorpiji, složit ćemo se, to je zapravo taj vid zaštite energetske koji prosto ne dozvoljava bilo kakav energetski upliv. Ja znam, recimo, ranije kad sam radio astrologiju sa klijentima, ili tarot ili šta god, to je bilo, znači da sam ja totalno pobelao kao čovečja ribica, što kaže ovoj narodu, koliko se iscrpim, koliko zapravo iscrpe te priče konstantne, ti neki konstantni problemi od toga da li me voli, da li me vara, da li ovo, da li ona. I recimo sada sa reikijem to nije slučaj uopšte. Znači ja aktiviram reiki pre konsultacije i to prosto tako šarlantno krene samo i završi se, naravno da sve bude na svom mestu kao što treba, ali ne trošim se više energetski kao što inače ranije bio slučaj. Ali pretpostavljam da ljudi i dalje možda najviše zanima, ali tako, astrologije od svega ovog navedenog. A to je ono što si sad ti rekao između ostalog, da li me voli, kada ću pronaći ljubav svog života. Recimo, jedna od najčešćih pitanja. Da li će me odvesti tamo i tamo, da li ćemo imati dete i tako dalje. I dalje ljubav, onako glavna tema. Jeste. Ljubav je aktualna tema, bila i ostaće, znači tu nema šta. Prosto ima neki klijenat koji onako reda radi, ali dajmo samo da pređemo sve, pa ćemo sad na ljubav na kraju, znaš. Tako da ima i takvih, ima i oni koji im pucaju direktno u čelo. Jel me vara? Ne vara te, jel te voli, tako da. Čekaj, ti možeš stvarno daš odgovor na tako konkretno pitanje, da li me vara? Može da se vidi apsolutno sve. Natalna karta je, mislim, tranziti. Da, dobro, dobro. Ali apsolutno sve može da se vidi, da kažemo, i eto i kroz astrologiju, čak i kroz karte, recimo kada neko ne zna tačno vreme rođenja, prosto zagubila se negde, jel te, ta izvod iz matične knjige rođenih, i onda recimo ljudi pitaju, a kako ćeš da vidiš? I onda ljudima je čudno što ja kombinujem i jedno i drugo, znači astrologiju i tarot karte, i onda prosto kada vide zapravo... I onda sve može da se vidi. Je li tebi lakše kad sve to znaš, je li ti možda malo i opterećenje, je li ti možeš za sebe da vidiš, za tebe nešto, za tvoj privatan život zanima, ne? Ne. Ja imam svog astrologa i svog tarot tumača, ali nekako sebi ne mogu da gledam, to je prosto borba subjektivnog i objektivnog osjećaja, i onda upravo zbog takvih stvari sebe poznajemo najbolje, nisam legitiman da dam sebi odgovor, ali zato imam svoje ljude, pozove mi. Ja bih načesto poludala da imam to znanje i tu moć i da mogu stalno da gledam šta se... Nije opterećenje ukoliko nismo, da kažemo, čvrsto vezani za to. Mislim, prosto ja se ne deklarišem po astrologiji u smislu danas je, ne znam, mesec, opozicija, to i to, pa ću ja da obučem ovo ili ići ću tamo ili pozvaću to i to, prosto spontano. Meni apsolutno ne interesuje. Meni je astrologija konkretno vezana za posao, normalno i za neke bitne stvari, događaje, trenutke u životu, ali nisam od onih koji su, da kažem, ovako. Kako se kaže, astrologija ti pokazuje neke puteve, ali tako, kojima tvoj život može ići, ti naravno možeš da promeniš to. Naravno, moderno ja to nazivam astrologiju kao GPS života.
E, bravo. Znači, ja kažem klijentima, ja ću reći skreni levo, ti odeš desno, naćemo novu rutu, kako do cilja, ali vidjeti što je trebalo. Možda nekad težu, jeste. Tako je, ali poenta nekako po meni, nekako i životi, svega to je prosto moja neka filozofija, jeste iskustvo duše. Znači, sva ta iskustva koja negde imamo, da kažemo i kroz koja prolazimo, bilo da su negativne ili pozitivne, su za našu evoluciju. I zato niko ne može, recimo, u tvojim cipelama da bude i tako dalje i tako dalje. Znači, svako svoje breme nosi. Ali opet, što volim da podignem malo, tako da kažemo, svesnost ljudi, kažem da na velikim visinama jači vetrovi duvaju. Razmislite o ovome što je rekao. Da, jako dobro rečeno. E sada, ono što je bilo moje zamisli, ja sam tela inače da Miroslav još prošle nedelje dođe, baš pred sam dan zaljubljenih, ali, kao što smo rekli, ljubav uvek aktuelna tema, pa da nam onako ukratko kaže možda šta koji znak u horoskopu očekuje u ovoj godini kada je ljubav u pitanju. Da im damo možda neku nadu. Neki postoj. Da, ali pazi, ako će biti nekome neki raskid, družno, možda to da i ne govorim. Znaš kako, ja ću samo ovako da kažem. Znam da, znam da je teško ovako u globalu sad za sve, ali tako ovnove reći isto i slično. Da, ne možemo prosto generalizovati na takav način. Ono što mogu da kažem za ovu godinu konkretno, 2022. godina broj 6, numerološki recimo takođe, i sada to je godina u potpunosti tog nekog balansa, harmonije, mira, ljubavi, znaka jednakosti. Ne mogu reći sada će svima da cveta ljubav, normalno da neće. Onima kojima nije cvetala možda procveta naglo i tako dalje. Ali individualno je više, nije to toliko, da kažemo, za tu neku generalnu formu. Može naravno da se i kaže par nekih stvari koje su recimo bitne, ali s moje tačke gledišta, pošto postavljamo znak jednakosti, mislim da prvo ti svi trebaju se zapitaju zapravo koliko su bespotrebno davali previše u ljubavi. Jer poenta nije da jedna strana da preogromno mnogo emocija, druga strana će da očekuje samo ovako ruku da čeka, traži ljubav, jel te, zbog nekih trauma iz prošlosti, projekcija i ostalo. Tako da mislim da samo... Znači ne dajte previše, da. Tako je, taj presek prosto se dešava kao neka sumiranje, da kažemo, celokupne situacije, onda imamo znak jednakosti, pa kome, šta, koliko, prosto se deli kao... Ove roditeljka deli deci igračke da se ne svađaju. Da, svako mora da dobije, svako svoj deo kolača. Da? Naravno, naravno. Ali mene jako iznerviraju me naslovi novinama kada vidim, ne znam, saznajte šta će ovnu danas da se desi. Ili recimo, škorpije, bežite od toga i toga. Danas, recimo. Znaš kako? Koliko je to sve zaista samo marketinški neki trik ili ti ono klik što se kaže da dobiju? Marketing, komercijala, sve to na neki način, jedan vid prosto, eto, da zaintrigiraju ljude sa nečim, da zastraše sa nečim, ali postalo je popularno to zastrašivanje, jel te, sa te astrološke, naravno, strane to pričam. I ono što je, recimo, dosta čudno sada jeste što narod se uhvati za to. E sad, moj princip rada kroz astrologiju i sve, pošto astrologija ima more podvrsta, znači od karmičke astrologije do te sinastrije uporednog, jel te tranziti godišnji, povratak jedne planete, druge, pete, desete, nebitno. Ne držimo čas astrologije, ali hoću da kažem to da, recimo, psiha je jako bitna i ono što usvojimo mentalno. Znači, čovjek će pročitati naslov Škorpio očekuje haos i on će kazati joj, haos. I to je ostalo onda zabeleženo u malom mozgu, jel te? I on prosto privlači na neki način to sa svojim mislima, sa brigom samo da se ne desi. To sad, recimo, kolege moje koji su isto u ovoj branši zovu negde samostvarivajuće proročanstvo, jel te? Znači, nešto si pročito i bežiš od toga, u stvari trčiš ka tome. Tako da ne treba toliko, mislim, najbolje... Još ako čuju nešto što žele da čuju... To je posebna priča. To je tek posebna priča, znam slučajeve, da onda se čuješ da daš, eto, to je možda ta znak za to što sam pročitala. Da, pa dobro, prosto ljudi misle da su generalno astrolozi neke babavangi ili nešto, znaš, tako da nije to baš tako, znači, prosto... Rekao sam, znači, malo pre, to je taj GPS. Jel se ti ogradiš upravo to kad te klijenti pitaju, odnosno kad im daš odgovor na neko određeno pitanje, mislim, se ogradiš da ne bude posle da te zovu pa, e, ti si rekao, bit će tako i tako, baš nije bilo tako i tako. Bio je jedan slučaj, to moram da ti ispričam, ovako interesantan je, gde je meni jedan klijent rekao, tipa, nije se desilo to i to, rečeno je tako, tako i tako. Sad ja, naravno, pošto, jel te, tako sam, volim da ispitam apsolutno sve zbog čega se neke stvari nisu desile, pritom svakom klijentu, znači ne postoji klijent kojem nisam dao zadatak. Znači imaš stavku 1, stavka 2, stavka 5, 55, nebitno, ali sve te stavke kada ispoštuješ, koje su za tvoje dobro,
normalno, tebi će onda da se dešava ono što sam ti ja rekao, normalno. Međutim, ja sam zadao možda ne lupiću 3-4 zadatka, jel tako, nego je 4 zadatka, sledeća scena, mislim, to nije nikakav zadatak sad nešto, nego prosto malo iskontroliši, ne znam, ponašanje, nemoj da uradiš to, kaži to i ništa više, ništa, to nije sada spektakularno. Na kraju ja kažem, ok, rekao, a šta ćemo sa zadacima? Ispoštovao sam sve. Rekao, jedan fali. Znači, i to se čak vidi, znači, prosto, generalno nekako astrologa ne možeš slagati, ni u jednom trenutku, prosto se vidi od aspekta do ovoga, do onoga, do svega. Terapeuta, kažu, još i može da slagati, ali astrologa ne, pa, šalim se. Mislim, prosto stvari, to je malo i iskustva, ako ćemo iskreno, ja od moje 14. godine izučavam astrologiju, sad mi je 31, to je veliki broj godina, da kažemo, široki opseg i znanje i svega što sam pokupio i naučio. I sad meni neko da dođe i da kaže da to nije, da to nije, da lupam da je uradio, a da sam ja nešto nisam lepo vidio ili šta već. Prosto, ne govorim iz ega, naravno, nego prosto iz te neke, da kažemo... Samo ako ste iskreni prema sebi, prema drugima, kontaktirajte Miroslava, tako? Upravo tako. Da, Miroslava, ti si poneo i karte danas? Naravno, tradicija. Naravno, tradicija. Kako, bez karata, čekaj da ti napravimo mesta. Dakle, to je tarot, sad će kamere da zabeleže, bolje, da... Ja se sećam da smo mi ranijih godina tako postavljali tebi neka pitanja i ti baciš karte i daš nam odgovor. Od publike, je li ima neko pitanje ko želi, kad kažem publike, mislim da naš mojih kolega u studiju, da li ima neko pitanje? Da želi da... Evo, Stefan, recimo, pita, čuo si. Da. Kad ćeš ili da li ćeš? Aha, kad? Da li. Ajde, da vidimo da li će moj kolega Stefan, Stefan je sad široki auditorijum ovo gleda, svi će znati odgovor, oženiti. Naravno, tarot je inače lepo kada preseče osoba koja je pitala, ali naravno, pošto sam, naravno, dugo godina već u tarotu, onda mogu definitivno i ja da presečem to. Ja se ovako malo pomerim. Odgovor jeste da, s tim što ovo može da bude pre svega, znači sigurno će biti, mislim sigurno, ove godine naravno se kreće ta neka energija, s tim što ja bih samo negde rekao da prvo moraju neke stvari lično i privatno da se odrade unutar sebe, da se lepo poslaže, jer ovo je osoba koja s jedne strane hoću, s druge strane neću, pa malo trčim, pa malo bežim i ostalo. Ali mentalno i u svakom mogućem pogledu spreman, tako da kažem. Eto, si iznenađen odgovorom. A Stefan je komentarisao, inače Miroslava, pre nego si došao, kad se nekada dolaziš, kaže, on je meni tačno pogodio kad ću i fakultet da završim. Da, sećam se. Sećaš se, da, tako da, već ima onako stečeno poverenje u tebe. Ajde da sad jedno, postavimo mi naša privatna pitanja, to možda gledaoce ne zanima toliko. Možda jedno pitanje za naš grad u kome živimo. Znaš da volim uvek i tim da se bavim. Recimo, ne znam da li je to dovoljno konkretno pitanje, naš grad posle izbora. Grad posle izbora? Kako će izgledati grad posle izbora? A u kojoj sferi, misliš, generalno grad kao grad ili... Generalno, da li sledi procvat, da li sledi... Ajde ti izvoli preseci. Da ne kažem, suprotno od procvata. Da li ćemo vodu dobiti? Mislim, da li to može sve u jedno pitanje? Pa može, mislim to opet radimo generalno pa sad šta se pokaže. Naravno, sam proces otvaranja ove karte, odnosno nekad se postavlja 6 karti, nekad više, sad to sve zavisi naravno. Međutim, ono što je interesantno, da, očekujete kako dosta bitnih i promjena i svega. Prvo i prvo, čisto da objasnim, pošto da vi vidite samo ove neke šarene slike, šareniš, pa ko veli šta je to. Znači imamo, da kažemo, te neke 4 različite elementa u tarotu, to su mačevi, novčići, pehari i štapovi. Sada, ono što je interesantno, recimo, pošto je ovo godina broj 6, automatski se vezuje za jednu šesticu, to je šestica mačeva, šestica novčića, takođe druga šestica, kao proces materializacije. Znači, prvo šta će biti, mislim, nisam neko koja može, tako da kažemo, direktno da odgovori na ta neka pitanja, ali definitivno sa ovim kartama ovde, od karte novih početaka do karte balansa, do karte neke manjka nervoze, što je interesantno u gradu, do karte novih početaka, koja je ta as štapova, koja je fenomenalna karta koja govori o nekim novitetima, govori o nečemu novom, potencijalno da, ove godine bi trebalo da se, ne mogu reći reši,
pitanje vode, ali da kažemo da se uđe u proces. S tim što ovo, pošto je naravno vrhovna karta, nije samo za Zrenjanin, nego Zrenjanin i okolina, što je jako interesantno. Da, nemamo mi samo problem s vodom. Naravno, jer imaju mnogi, da kažemo, mnoga i naselja i mesta, ali prosto to od ove godine može biti sređeno, odnosno može se ustanoviti i gde je problem i kakva situacija i tako dalje i tako dalje. I ono što je, recimo, što je interesantno, grad kao grad može dobiti određene donacije. Da li su investitori, da li šta je, opet kažem, ne meša se apsolutno ove te neke stvari, ali prosto po kartama se vidi. Pa dobro, ovo što si ti sad rekao, dopalo bi se političarima da čuju, onima koji vode naš grad. Da, naravno, uvek može da se pogleda, uvek može da se pogleda šta je čuvar špila. Čuvar špila je naravno prosto nešto što je zadnja karta u tarotu, četvorka štapova generalno predstavlja sreću, generalno predstavlja nekretninu, predstavlja sve te neke stvari koje će se graditi i praviti u, da kažemo, ovoj godini ili od ove godine pa nadalje. Tako da suma sumarum, ovo je, da kažemo... Ti bi rekao da je ovo dobro. Ja bih rekao da je ovo dobro, jer pazi, prva karta već govori uplovljavamo u mirne vode. Mislim, naglašavanjem na vodu, ali dobro. Znači, i mir i voda, imamo sve. Tako je, i mir i voda i sve, samo još ovde, ali bistra je. Pa sjajno. Meni se zaista dopada, verujem našim gledacima, ovo što sam čula, ne bi bilo loše, možda neki, opet kaže, koji vode grada, se konsultuju ponekad i sa tobom, zašto da ne? Ne, možda to i rade, ne moraš nam otkrivati. Ja sam otvoren za saradnju, ko hoće, nek me nađe. Da. Hvala ti, Miroslave, puno što smo danas malo onako prešli i sa ljubavi i na gradske teme, uvek inspirativno sve sa tobom kada razgovaramo. Oni koji žele znaju gde mogu da te nađu, ali tako, imaš i tvoj profil i na Instagramu, Facebook koristiš. Jeste, Facebook manje koristim, sad je sve na Instagramu i na TikToku i tako dalje. Naravno, TikTok mi je isključivo za strano tržište, odnosno Amerika, Kanada i tako dalje, a na Instagramu miroslav.astrolog.11. I radiš online, ili tako? Tako je, online telefonom, nema potrebe lično da se dolazi, pogotovo kad je neko... Eto, nešto dobro što je korona donela, ili tako? Da, upravo tako. Da, hvala ti puno, a ništa, sad ćemo mi ovako što nas zanima mimo kamera da te pitamo. Hvala i te. Hvala još jednom. A naša ekipa našla se u Aleksandrovu samo sa jednim jedinim ciljem, a to je upravo da snimimo ove noževe ručne izrade marke Shark Nebojše Stanaćeva. On je ovde sa nama i ukratko će nam reći kako je i kada zapravo počela ova priča. Ova priča je nastala sasvim čudno, da kažem. Moj burazer je kovao bio jednu armaturu, pravio je list za jednu ručku za kovanu kapiju i tako se rodila neka ljubav, ajde da kažem, prema kovanju i nakon toga sam ja počeo to da radim. Prvo je to bilo neka smešna varijanta, nije to ništa bilo na ovom nivou. Počeo sam da kujem noževe, ali to se rodilo sasvim slučajno što se tiče noževa. Ja nisam bio neki niti ljubitelj, niti bilo šta. I prvi nož mi je zadao jedan veliki udarac, jednu veliku ljubav prema tome koju danas gradim. I tako, eto, tako je nastalo to sve. Evo kada pričamo o tome da to nije u početku izgledalo kako je sada, mogu ovako sa moje laičke strane da kažem da izgledaju jako lepo, dizajn je odličan, meni se jako dopadaju, ali verovatno da postoji osim te ljubavi još nešto, a to je tržište i ljudi koji traže, a čuo sam provereno da traže upravo ove noževe i poručuju ih. Jeste, to je istina. Sve zavisi, na primjer, ja gradim svoju neku karijeru na mojim modelima. Nisam neki ljubitelj da mi poručuju ljudi noževe, jer nekako ta serijska proizvodnja gubi svaku smisao u ljubavi prema opšte izradi noževa. Ja svoju karijeru hoću da izgradim tako sa svojim modelima i ljudi koji kupuju od mene, ima ih mnogi koji su uzeli. Prezadovoljni su sa mojim proizvodima, ja se nadam da će i tako biti u daljem periodu. Koji su materijali sa kojima radiš i koji se zapravo najčešće koriste i potražuju? Pa najviše potražnja za nerđajućim čelicima, iako to moje kolege smatraju da nisu dobre čelici za izradu sečeva. Svi smo mi bazirani nekim karbonskim čelicima, kao što su ovde na ovom stolu, ugljenični čelici, da sad ne navodim oznake. Uglavnom, to je ugljenični čelik koji je sjajan. Znači, kod mene je najbitnije i mislim kod svakog majstora da nož drži oštrinu i da se lako dooštrava. A sad, kako on estetski izgleda i da li će on, ne znam, stojiti u vitrini, to
nije bitno. Najbitnije je znači, da drži oštrinu i da se lako doštra. To je najbitnije kod noža. Moje mišljenje je sad. Ima svoju svrhu noža, je li tako? Tako. Ručke su jako lepo dizajnirane i od čega se one izrađuju? One se izrađuju od drva egzotičnih, naših domaćih drva, od rogova jelenskih koje se nađu u prirodi od košuta kad ostane. I mogu, neke se malo teže nalaze, na primjer kao na tom nožu u pitanju koliko balo ovaj drvo, gde ja od moga prijatelja jednog dobrog nabavljam ta drva. On ih koristi non stop, ja ne, ali za neke svoje modele praktikujem egzotiku da to lepo izgleda, iako je to klasičan nož, mislim da ima jednu veliku lepotu, iako nije graviran i tako dalje. Da li ti imaš svoje šablone, modele po kojima radiš ili neko dođe i kaže ej, ne bojiš, ja bi da mi se uradi nož, ali evo nacrta po kom bi trebalo da se uradi? Radim ja i po poručbini, znači može slobodno mušterija meni pošalje kako on želi geometriju sečiva, kakva ručka da bude, ali svoje neke modele koje sad trenutno gradim su iz moje glave, znači ništa nije kopirano, ništa nije negde skinuto, znači to je baš model, moja geometrija, moj šablon koji ja trenutno koristim za ova sečiva. Evo, mi smo te zatekli kako upravo dovršavaš jedno sečivo, kaži mi koliko je potrebno od početka pa do noža koji ja sadržim u ruci da prođe vremena? Pa potrebno je od 3 do 4 dana, sve zavisi koji je čelik u pitanju, kakva termička obrada treba da se uradi sa njim do finiša, znači tako oko 3 do 4 dana znači, rada da to izgleda na kraju kako treba i naravno da sečivo služi svrsi, to je najbitnije. Koji su najčešći, da kažemo, kupci ili potraživači ovakvih vrsta noževa? Pa ima dosta kolekcionara koji kupuju to, ali ima dosta i lovaca koji kupuju. A ima i, na primjer, ljudi koji jednostavno žele da imaju kući nož neki za svaki dan, ali najčešće su kolekcionari i lovci. A upravo da, podsjeća dosta na one lovačke noževe i sad ono što mene interesuje jeste ovako jedan lep, kvalitetan nož, sigurno da ima i lepu cenu. Pa sve zavisi, što se tiče mene i mojih cena, one su za sve nas korektne, za neke ljudi nisu, ali ja ono svoju cenu neku držim standardnu, za sad ne mogu ja dizati neke cene abnormalne, jer nisam brand, nisam fabrika, nego jednostavno to radim iz hobija, jednog dana možda će biti i malo veća cena. Za sad je to neki standard. Evo pričamo o tom nekom jednom danu koji će se verovatno, ako Bog da, i desiti u neko skorije vreme. Koji su tvoji onda planovi i želja za neki naredni period? Pa želje su mi da izgradim znači, što bolji model, da to bude jako kvalitetno, da estetika bude na najvišem nivou, da nemam ja zamerki, neka bude zameraka, ali da to bude jako, jako suženo, da ja posle toga ne mislim, to moram da popravim, to moram, nego samo neka sitnica i da, znači, naravno, ne da bude savršenstvo, ali da bude u tom delu savršenstva. Eto, kaži nam za kraj, kakva je povratna informacija od ljudi koji su kupili nož, šta kažu posle neke upotrebe? Pa, ljudi su prezadovoljni, mislim, nisu uopšte dooštravali noževe, bitno mi je da drži jedno određeno vreme oštrinu, da se lako dooštravaju. Jedino što mogu najviše da kažu da je jako lep i njima da su prezadovoljni sa mojim proizvodom. To je ono meni najbitnije i to u meni budi želju da i dalje radim to. Nebojša Stanaćev iz Aleksandrova na dobrom je putu da napravi odličan brend ručno rađenih noževa, kao i da proširi svoju paletu proizvoda koji svojim dizajnom mogu parirati nekim svetskim brendovima. E, ja sam imala veliku želju da upoznate jedan par i da vam ih predstavim ovde u Vikendici. Jedan mladi par koji je odlučio da ostane da žive na selu, što nije često danas, ali tako da se dešava. Mladi uglavnom idu ka većim i urbanijim sredinama. Oni su odlučili da ostanu da žive u Aracu. Jedno od njih jeste iz ovog sela. Dobili su sredstva od Ministarstva za brigu o selu da kupe sebi kuću koju žele. Isto tako bave se i poljoprivredom, čućete o čemu se radi. Inače su i muzičari i svašta nešto, jedan pre svega jako, jako lep i pozitivan par. Sa mnom su danas Ana Torđanski i Janko Hrubik. Dobrodošli. Hvala. U Vikendicu pre svega. Janko, ja, podsjetili smo se da je bio davno, pre 10 godina gost ove emisije, da, toliko već radimo i više, ali kao muzičar.
baviš se muzikom i dalje, ali i dalje, dotaći ćemo se i toga, ali vi ste ovako bili ovih dana u centru medijske pažnje, baš iz razloga što ste mladi, što ste, kao što sam rekla, odlučili da ostanete, da živite na selu, a ne živela, ali tako, u Zrenjaninu, zbog ljubavi je došla u Aradac. Pa kako ste doneli tu odluku? Ili to bilo nekako prirodno, spontano i obzirom da ste to već neke 3 godine zajedno? Ajde, ko želi prvo, će dama prvo da da uvodno reći? Pa ne znam, to je nekako bilo logično, jer mi smo sve vreme pričali o tome, o životu na selu, ja sam ga dosta ispitivala, mene je to sve interesovalo, tako da sam imala i želju da upoznam taj sam život i mislim da nije bilo ni neke dileme velike oko toga. On je mene pozvao da li bih došla mu pomognem par puta nešto kod bašte je bilo i oko pčela i onda sam ja postepeno prolazila tamo i kako sam ostajala danima i to tako se produžilo. Tako da vrlo brzo smo zapravo počeli tako da funkcionišemo. Osvojio te, tako, da, korak da. Po korak. A interesantna je priča kako ste se uopšte upoznali. Hajde to ukratko da čujemo. Da, priča je ona neverovatna. Trebali smo da idemo na seminar za pevanje u Novi Sad, a pritom ni ja nisam imao neku želju, njoj se definitivno nije išlo, ali pošto smo se prijavili, morali smo da idemo, a to je bilo jako rano ujutru, valjda u 7 sati smo kretali, a subota je bila, ja sam petak svirao celu noć, znači nisam ni legao, bio sam mrtav umoran, ali nekako se, ono, smogu sam snage da krenem, došao sam po nju, vidim i njoj se nije išlo, nismo se uopšte poznavali. Znao sam, kako si došao po njoj ako se niste poznavali? Njenu mamu sam znao, slučajno su nas... Mora sve da mi je jasno, okej. Okay. Dobro. Preporučili su nas iz Araca, pošto je ona zna slovački, bio je seminar za slovačku omladinu. I krenuli smo za Novi Sad, onako, ranom zorom. Sanjivi, jel tako? Sanjivi, da, nikako. I ja sam odvrnuo muziku da ne zaspim. Njoj se to nije svidilo, tako da taj prvi naš... Prvo upoznavanje nije baš prosto. Nije baš bilo sjajno. Eto, vidite da nekad prvi utisak i ne mora biti, da, prave. Da. Da. Ali posle sam zabacio par udica. Jel da? Kako? Čekaj, čime si, posle ste se kroz muziku išli? Kroz muziku, da, posle ta muzika, onako je, bili su neki festivali na kojima smo učestvovali, tako da taj put nas je vodio, prosto. I onda, mic po mici, ti si polako u Aradac prešla. Kako ste došli na ideju uopšte da konkurišete za ova sredstva kod ministarstva? Slučajno. Teča mi je poslao informat poruku da postoji konkurs. Zanemario sam tad. Prvi put, posle par dana mi je njena mama opet kazala da, ali smo proverili i nakon, posle par dana, slučajno, ajde baš da vidim, smo videli sve uslove da ispunjavamo, rekao, ajde, konkurisat ćemo i eto. I odabrali ste i kuću, snimili smo, ali tako mi kuću koju ste odabrali. Šta vam je tu bilo važno prilikom odabira kući? Možda ta, meni, ja sam spominjen tvoje dvorište, zbog pasa i zbog te bašte, prirode, ali i kuća da bude velika, prosto zbog porodice koju planiramo, mislim da je to jako potrebno da ima što više soba, da bude prostrano, tako da to može, da bude što zdravije i građa. I ne znam, meni se svidjelo to što je naboj, ali jer nekako opet povezam to s prirodom, može sve da se obnovi, tako da bude funkcionalno, eto to možda. Rekla si, u jednom momentu planiramo veliku porodicu. Da. Koliko dece planirate? To sam čula, želim da podelite. To se nikad ne planira, to se dogodi. A dobro, koliko želite, ajde da kažem. Pa, bilo je prvo troje, jel tako, pre nekih godina dana i onda je to tako postepeno dolazilo do toga da sam eto i odlučila da bi žela ipak 4. Pa, ne znam, eto, to nam je nekako želja, sa koliko bude, bit će. Ja, pa to je divno. I to je posebno, opet kažem, retko čuti, nekako parovi danas čekaju, jel tako, da sve imaju sređeno. Doduše, vi ste se prilično i sredili. Imate sada i kuću, jel tako, i biznis i pčelarstvom se bavite. I onda čekaju da su sve kockice slože, pa tek onda ćemo. A da, nikad se ne slože. A nikad se ne slože. Jedno, deci, u stvari, maloj deci ne treba taj materijalni deo, nego čisto pažnja i ljubav. Jeste, apsolutno. A ovo ih nema ni pojma. Evo, pomenula sam da se bavite osim muzikom, ili tako, i pčelarstvom. Da. Otkud ideja za i ljubav prema pčelama? Opet slučajno je. A nemoj tako, ništa nije slučajno. Da, verovatno nije. Ali zarazio me jedan deda iz Araca, moram kažem, zarazio. Posle, kad sam uvideo koje su to sve prednosti pčelarenja, da zanemarimo taj finansijski deo, nego
uopšte koliko, to, koliko imamo zdravih proizvoda od pčela i koliko je to smiren posao. I uvek si u prirodi, nigde ne žuriš, tako da jednostavno sklopili smo se. I dobili ste i podsticajna sredstva, ali tako, od grada? Da, od grada Zrenjanina, to je bio ono, lokalne subvencije. E pa divno, ali može da se i zaradi i živi od toga? Od čega, naravno, da. Od čega onako pretežno danas živite, od svih tih poslova kojim se bavite? Ti se baviš i, čula sam tako, manikirom, ulepšavanjem, da kažemo, žena. Žena. Pa može od pčela da se zaradi, samo što je potrebno dosta vremena, dosta, mislim, godina, zavisi od toga kakva je godina, od pčela, ne znam, od toplote, dosta tu ima faktora, tako da mi pratimo njih zapravo, a ne nas. Vi pratite njihov, da, jeste, da, razvoj, da. A ne, ne vas, da. Tako bi je trebalo, u stvari, da bude. Mm. Da se uzima samo višak od njih. Da. E sad, ja verujem da gledajući to ne mogu da pogode, ajde da kažemo, veća razlika u godinama između vas dvoje, ne moramo da otkrivamo koliko tačno, ali eto i tu je opet još jedan tako dokaz da, da godine nisu važne, da razlika u godinama zapravo nije važna, vi potpuno kompatibilno delujete, vidim da ste u svemu onako zajedno, jel da, sve zajedno obavljate. Ili ima neko ko obavlja neki veći deo posla oko pčela i slično? Pa, mislim, u smislu ono fizički što je teže, da li ovako, ne, funkcionišemo ono. Ja sam za, da, ja sam za te neke, ne znam, da kažem, finije možda više stvari. Ali, final touch. Ali što se tiče ovako nekih možda kućnih poslova, ja to sve obožavam sama, a on njemu, da kažem, ne, niti ga opterećujem time. Tako da imamo neke stvari što on uopšte ne voli, naprimjer ne voli uopšte da kuva, što god da. Iz bašte izađe, to onda ja to sređujem sa tim. Pa lepo ste se vi podelili u stvari. Da. Dobili ste i nekog psa na poklon, je li tako? Jeste, to je takođe i to negde više moja briga, ali on je tu da zabavi, da se igra, isto tako da, eto to nam je... Čekaj, mi doćemo do toga da više ti imaš obaveze. Dobro, ali... šalimo se, važno da ste se vi dogovorili kako da ih... Podelite, koje su vam onako ambicije, želje za budućnost, osim velike porodice koje smo pomenuli? Pa, meni smo da ostanemo zadovoljni i spokojni. Da. Koliko god možemo slobodni da... Da, slobodni, to je bitno. Da razvijamo što više i te pčele. Eto, to da imamo više pasa, da sve nekako umnožavamo, hajde, tako da kažem. Da. I šta je prednost života na selu u odnosu na grad? Janko, ćeš? Pa videli smo, na primjer, kad su bile ove COVID mere, kad ljudi koji žive, na primjer, u stanovima nisu smogli da izađu uopšte napolje. Tad su mnogo ljudi mi je rekao, sreća što ti imaš kuću, mogo si u dvorištu da provedeš, mislim, nisi morao da bude zatvoren. Drugo, mislim da je čistija sredina, zdravija, smirenija, opuštenija. Jel bi dodala ti nešto? Ne, to je otprilike to se govori. A kako vaši prijatelji, kojih verovatno imate i u gradu, gledaju sad na vašu odluku, da li možda i neko još razmišlja isto o preselenju u selu? Pa imamo prijatelje koji su isto tako prošli na selo. Isto su radili tu. Dobro, Aradac je malo bliže Zrenjaninu, nije toliko da, to velika. Da, blizu je grad, jesu. Da, nije to neka razlika sad, ali udaljenost, ali naši prijatelji su otišli još dalje, tako da to vidjet ćemo sa njima kako to funkcioniš, oni su zaista onako... Mislim, stvarno super je što Aradac, ono kad se zaželimo onog urbanog dela... Brzo dođete. Ukolno za 5 minuta smo ovde, tako da... Jeste, do grada. Dobro, hvala vam puno što ste bili danas moji gosti, podelili vašu lepu priču, jedan opet malo drugačiji, svetao primer iz našeg okruženja, verujem da možda smo još neke parove sada zamislili, onako dobili su znak pitanja. Naravno, da, treba da bude zeleno svetlo svima koji žele da se vrate na selo. Ali polako ja mislim da se taj neki trend vraća, da na zapadu je to davno prisutno da ljudi odlaze iz velikih urbanih sredina, kod nas to još uvek ne toliko, ali mislim da ste vi ovako preteča moderne, ali tako, Srbije. Hvala vam puno šedno. Hvala vam. Ovde je moj
mužlji u takmičarskom praktičnom delu nalaze se i učesnici iz opštine Titel. Oni ovde su došli po koji put? Ovo sada dolazimo treći put ovde i vrlo smo zadovoljni sa ovom manifestacijom, pošto imamo saradnju sa mesnom zajednicom Mužlja, tako da oni podržavaju nas, mi podržavamo njih, pošto mi imamo jednu isto lepu manifestaciju u avgustu mesecu, to su Dani mađarske kuhinje u Titelu, koje prezentujemo, znači od pečenja čvaraka, ovčijeg paprikaša, domaćih kolača, pite razne i svega što Mađari na ovim prostorima pravi. Koliko vas je došlo danas? Pa sad nas je došlo, to je jedno, pa 15-ak, 15-ak nas ima, još očekujemo troje, četvora da će da dođe ovde. Tako da ekipa je u punom sastavu, možete da pogledate da je to sve spremno, da su žene bile vredne, jutro srano ustale, pripremile kolače, pripremile slana, predjela, narezali kulina, kobasica. Ima svega. Ma ima svega, od džigenače, švargle, ljudi moji, samo izvolite, poslužite se, pogledajte. Čak su i cipovke pekle, znači onaj starinski hleb, znači tako da je sve bilo organizovano dobro i da je to odrađeno baš na jedan zavidan nivo. Da popričamo sada i sa sagovnikom pored mene. Ko je glavni ovde za spremanje čvaraka? Za spremanje čvaraka je glavni on. A ja, eto, pomažem tako, iskustvo, dodajem i tako zajednički. Jasno. Jel postoji neka tajna možda? Ne, nema. Pa vidite. Veličina sečenja ili nešto, dužina trajanja pečenja? Pa, to je, ovo su čvarci od krmača od 400 kila, a ne od 120. Znači, ovo su pravi čvarci. A ono od 120 kila, to je pleva. Znači, što veće krmače, to bolje. Sigurno. Vidite, da se razumemo, naši pravi vođozi čvarci su nekad se cekli 10 sa 10 cm. I to su stari ljudi tako nekad cekli čvarci. Međutim, vremenom se to smanjivalo na 5 sa 5 cm, 3 sa 3 i sada ovi novi svinji, ovi nemaju više toliko masti, nego imaju slanine, nemaju toliko, nego imaju mesa. E sad, jedino manguliće imaju još debelu slaninu i krmače. I krmače koje su starije, tako da se mi još pridržavamo onog starog našeg tradicionalnog načina pečenja čvaraka, mada smo i mi smanjili, znači više ne pravimo ni mi 10 cm, 3 sa 3 cm, nama su se pokazali da su oni za sade, pokazali su jako dobri i jako efikasni. Da li bilo ranije uspeha nekog? Pa uvek da, prvo, drugo, treće mesto, da sad ne ređemo, neki put treće, neki put prvo, neki put ništa, da se razumemo. Očekivanja od današnjeg dana? Vrlo dobri da budemo. Upravo ovde na jednom od takmičarskih mesta imamo zanimljive učesnike. Sa mnom je član motokluba Road Flyers Stanimir. Dobar dan i bolje vas našli. Dobar dan, dobrodošli. Jasno. Reći ćete nam koliko vas je ovde došlo i da li je ovo jedna lepa tradicija? Pa ja stvarno ne znam, ima nas 50-ak sad, da li su svi prisutni, ali tu su i drugari, kolege, poštovoci, ne znam nije. Ko je sve glavni ovde za spremanje hrane i čvaraka? Pa ima nas više, nisam jedini. Ne prihvataš zasluge samo ti? Ne, nije. Ceo klub je zaslužan. Sve organizacije i tako dalje. Vidimo ovde da je lepa atmosfera. Uvek bude. Da li je ovde najbitnije druženje ili postoje neka očekivanja? Druženje. Mi to radimo čisto zbog druženja. Čvarci se uveliko spremaju, da li postoji neka tajna ili... Ne, nema, klasično je. Kako svi spremaju, tako i mi, pa sad, kako bude. Da li u udruženju postoji neka zahvalnost ukoliko čvarci budu dobri? Pojedu se svi većinom, tako da nema problema. Ali mora da se pazi kako se pravi, da ne zagori. Tako je. Jasno. Što se tiče nekih nagrada prethodnih godina, da li je bilo možda ili je to u drugom planu? Pa imali smo neke nagrade, ja mislim neko treće mesto i tako, ali ne ciljano na to, nego je to čisto desilo se. Lep povod. Tako je. Jasno. Hvala puno na izdvojenom vremenu, mi vas ostavljamo sada, čvarci budu savršeni. Hvala vam lepo. Ovde se nalazimo sada kod jedne ekipe koja je zadužena za izuzetno bitan posao. U pitanju je poljočuvarska služba. Deo njih
tradicionalno dolazi ovde na festival čvaraka, a ima i zavidne rezultate. Dobar dan, izvinjavamo se što vas prekidamo, kako ide posao? Dobar dan, hvala, dobro. Dobro nam došli na čvarkijadu u Muždi. Koliko godina ste već ovde? Pa mi svake godine učestvujemo na čvarkijadu. Prošle godine nije bilo održano zbog korone, kao što znate, ali obično svake godine uspemo da se izborimo za drugo mesto. Kako ide sada spremanje čvaraka? Odlično, nikad bolje, nikad bolje. Nadamo se da ćemo ovog godina osvojiti prvo mesto. Da li postoji neka tajna, s obzirom da su bili u prva dva mesta, jel da? Pa zna, ta tajna postoji, ali to nije za odavanje. Neki nagovešte, koliko dugo treba da se pripremaju, kako da se seku? Pa, pazite, sve zavisi kako voli. Mi volimo malo da budu suvije, čvarce malo krskavi, pa zato sečemo sitno. Ali od sat i po do dva sata treba da se istope dobri čvarci. Koja vam je omiljena hrana? Po čvarci. Želim vam puno uspeha i sreće. Hvala. Veliki broj ljudi došao je ovde u Mužlju kako bi video šta je sve ponuđeno ovde na festivalu čvaraka i da gleda takmičare u pravljenju najboljih čvaraka. Idemo sada da popričamo sa posetiocima, da čujemo kako je njihovo mišljenje o manifestaciji. Mi smo ovde iz Zrenjanina, inače ovaj mi je najmanji unuk, tu sam sa celom porodicom, ćerka i još dva unuka, tu i supruga, a tu su mi kolege, svi su učesnici u manifestaciji, tako da došli smo da uživamo zajedno sa njima. Lepo je, super je, mislim, stvarno je veliko kako je bilo, pošto prošle godine nije moglo da se održava, neke puti kiša, a izgleda da će i sad kiša, mislim, stvarno je jako lepo. Jako. Da li volite čvarke i da li ste ih probali? Tako da ne, mi smo ona stara sorta, tako da volimo sve ono što je domaće. I pravimo. Koliko godina pravite čvarke? Ja? Da. Pa od svoje 20 nešto godina od tada pravim. Kako vam se čini manifestacija ove godine? Jako je super. Jako, mislim, lepo je. Druženje najlije. Mislim, i organizacija, najlije. Mislim, organizacija, sve. Jako je lepo. Dakle ste? Iz Zrenjanina. I prvi put u 10 godina ste postavili festival čvarak? Da, prvi put. S kim ste došli? Sa suprugom. I lepo je, baš je lepo. Ovo je 10. manifestacija zvanično. Čvarkijade, Mužijanske čvarkijade, ali u stvari ovo je nezvanično 20. i put kako Mužijanci se takmiče u topljenju domaćih čvaraka. Prva manifestacija je bila održana u sklopu Zrenjskog inokopa 2002. godine i sad je nakon 20 godina stvarno izraslo u neku od najznačajnijih manifestacija što se održava u Muži. Takmičara mi imamo danas 32 koje tope čvarak i trude se, glavna nagrada je jedno prase, odnosno to će da odnese pobednik takmičenja. Pa cilj ove manifestacije je jedno druženje i da buduća pokolenja saznaju kako su naši dedovi živjeli, kako su radili, kako su gradili prijateljstva i druženja tokom svinjokolja, i to želimo da prenesemo na omladinu i da oni to nastave i da sačuvaju ovo blago što su naši očevi i što mi stvaramo. A koliko ima izlagača? Pa izlagača ima nekih 80 takih izlagača i oni su značajni i delovi ove manifestacije, jer i oni tu izlažu sve domaće proizvode koje se stvaraju prilikom svinjokolja. Znači, ne samo da ima tu čvaraka, što je već jedan brend Mužje, nego ima tu iz cele Vojvodine i Srbije domaćih proizvoda, što su kobasice, slajne, šunke i tako dalje. Tročlani žiri obraćaju posebnu pažnju na predate gotove čvarke. Kada je u pitanju ocenjivanje čvaraka, na što se posebno obraća pažnja, šta se gleda, šta je možda odlučujuće? Da budu tradicionalni, znači ne ovi savremeni, kako se ranije peklo, tako da takmičari urade.
A šta se tu gleda, da li veličina, gustina njihova, presek, šta sve ocenjujete? Ocenjujemo gustinu, ocenjujemo znači koliko su pečeni, boju i da budu tradicionalni, znači kod nas se kockasti prave. Da li je bitan i aranžman? Sada imamo i takmičenje i u aranžmanu. Znači, potrebno je da budu aranžirani sezonskim povrćem, znači sve što je kiselo, ne sveže, sveži paradajz ili sveži kupus, nego sve iz turšije ili kiselo da bude. S obzirom da još uvijek nisu pristigli svi uzorci, ono što vidite, da li će izbor biti težak možda? Pa biće. Jako su jaki takmičari, tako da će žiri imati malo muke. Na 10. festivalu čvaraka pobedila ekipa iz Perleza. Opšti utisak manifestacije je izuzetno dobar. Ljudi sve više vole da jedu čvarke, pa su velike količine prodate brzo. Ipak, samo organizator manifestacije mogu da ih prodaje. Super akcija. Dođi. Vikend akcija u Persu marketima. Mleko to litar 74,90. Šećer crvenka kilogram 79,90. Kafa Grand Gold 500 grama 639,90. Pepsi litar i po 69,90. I na internetu posetite persu.shop.rs. Gomex. Vikend akcija. Nescafe Classic. 200 grama 449,99. Suvo pečenica Gačić. Cena za 100 grama 99,99. Šešir na krivi. Lakše se živi. Vaš Gomex. Markov Mile zajedno sa svojim unucima, Ognjenom i Tarom Vasiljev, obišao je vinograd u Taršu koji postoji ceo vek. Vinograd je star 100 godina. Čokoće nije star, zanavljano je Čokoće, ali vinograd je star 100 godina. Ima oko 760 čokoti, a Ognjen Tara, a imamo još i dve devojčice, Nata i Kata, oni su sedma generacija na tom vinogradu, koji evo vidjeli ste ovako kao sad oni, tako sam i ja i moja deca i ostali. Smo se prvo igrali tu kroz vinograd, učili se, prvo se igrali, a kasnije nam je to postao i hobi. Nije zanimanje, ali hobi. Kažu da svašta od vas mogu da nauče? Pa ja se trudim, a i oni prihvataju to. Slušaju dedine savete? Obavezno. Sa zadovoljstvom slušaju dedine savete, a deda je zbog toga posebno srećan. Da li su vam oni dodatna motivacija za sve poslove koje radite u životu? Jesu za sve. Baba i ja smo penzioneri i nema ti lepšeg nego igrati se sa decom kroz vinograd. Tara i Ognjen žive u Zrenjaninu, ali uvek vole da dođu kod babe i dede u Taraš. Posebno vole da im pomažu radom u vinogradu. Da li ti voliš da dođeš ovde kod dede i babe u Taraš? Volim. Gde se mi sad nalazimo ovde trenutno? U vinogradu. S kim si ovde došao? Sa dekom i Tarom. Ne, super. Da li znaš možda šta ste radili ovde danas? Urezivali vinograd. Kaži ti meni, da li voliš ti da jedeš ovde dedino i babino grožđe kad dođeš u Tarš iz Zrenjanina? Volim. Super. Evo sada pređemo da popričamo malo sa Tarom. Tara, tvoj deka nam je rekao da si ti najmlađi vinogradar u porodici. To je istina. Koliko ti imaš godina? 10. Šta smo ovde sve radili? Obišli ste vinograd, jel tako, sa batom i dekom? Orezivali smo vinograd i da bi bilo plodnije, sipali smo crveno vino. Da li ti često dolaziš ovde u vinograd? Pa dolazim kad je lepo vreme i kada sam kod babe i dede. Da li te deda svašta naučio do sada? Jeste, puno toga.
da li bi volela i u budućnosti da dolaziš ovde i da pomažeš njima eventualno jednog dana da nastaviš sa tradicijom? Volela bi jako. Koje grožđe više voliš? Bijelo. Tradicija vinogradarstva je duga na ovim prostorima. Ranije su se vinogradi gusto sadili i imali drugačije formiran izgled. Bitno je da su vinogradi ovde kod nas vekovni, više vekovni. Čak više od dva veka vinogradi ovde kod nas u selu postoje. Neguju se tamo negde još u 18. veku, početak 19. I imali smo stare vinograde koji su bili sad i danas postoji taj potez koji se zove, sam uspomenuo te vinograde, stari vinogradi koji su uništeni filokserom u krajem 19. veka. A ovaj potez gde se mi danas nalazimo je od pre 120 godina zasađen vinogradim, od 901. godine. Bila je velika ekspanzija tih sadnje tih vinogradi, tako da smo mi imali čak nešto oko nekoliko desetina hektara vinograda je bilo u Tarošu. Tako da je Taroš u tom trenutku slovio za jedno od najpoznatijih mesta što se tiče vinogradarstva u okolini. Sva sela su imali socijalističke slave, pa i mi, a naša je socijalistička slava bila Preobraženje. Mnogi su mislili da je zbog crkve, ne, crkvena nam je Đurđevdan, a ovo je seoska slava. I posle toga se to zvalo dani mesne zajednice i tako. Znači, ostalo je zbog tih vinogradi koji su u tom periodu bili u ekspanziji. Međutim, negde tamo 60. i 70. i početak 70. godine, kada je došla ta industrializacija, kada su ljudi počeli masovno odlaziti u grad da rade, zapošljavati se po fabrikama, ovde je ostalo, nije više bilo tri generacije kao ranije. Ranije je bilo tri generacije, dečica su bila tu, roditelji su išli na njivu, a baba i deda sa 50 i neku godinu, deda su dolazili u vinograd i obrađivali. E sad više nije bilo te generacije koja je mogla da obrađuje posebno vinograd, a vinograd iziskuje puno rada. I šta se desilo? Ljudi su počeli krčiti te vinograde i počeli baš da nestaju, bukvalno da nestaju vinogradi. Na sreću, pre jedno 20-ak i neku godinu, tamo, 97-8. godine, nas nekolicina je ponovo žela da zaživi ovo što sad imamo i počeli smo da izlazimo za Svetog Trifuna, da orezujemo vinograd, da malo to propagiramo, da privučemo neke mlađe. Evo, videli ste danas tamo da ima dosta i mlađih, relativno mlađih, koji to mogu da rade. I počeli su se zanavljati vinogradi. Tako da sad imamo dosta zanovljenih vinogradi, a daće Bog da ih bude još i više. Tradicija vinogradara na ovim prostorima je duga, ali u jednom delu prošlosti bila i potpuno potisnuta iz života ljudi. U prethodnih 30 godina vinogradarstvom se bave ambiciozni i vredni ljudi, koji mlade uče da se bave ovim poslom. Upravo tako Mile Markov sa zadovoljstvom uči svoje unuke. Nažalost, uvek postoje ljudi i porodice kojima je potrebna pomoć, to smo se i mi više puta na terenu uverili. Ali, dobra vest je da postoje i oni koji su voljni da pomoć pruže. Jedna lepa priča, lepo udruženje koje se bavi humanitarnim radom, Srpska ponos, sa mnom su Ivan Radosavljević i Nenad Škundrić. Dobrodošli pre svega, momci. Bolje vas našli. Eto, oni su mi baš malo čas ispričali da su upravo povodom naše priče i naše posete porodici Nikolić u naseljenom mestu Botoš. Otišli ste pre nekoliko dana, ali tako, tamo i uručili im pomoć. Da, jeste, tako je. Tada vas je inspirisala naša priča. Da. Šta vas inače inspiriše i kako dolazite do informacije i do porodica kojima je pomoć potrebna? Kako ih prosto filtrirate i birate kome ćete pomoći? Pa uglavnom se to dešava, znači, putem naše stranice na Facebooku, Korakom do kuće od srca, koju smo napravili još kada je bila akcija za porodicu Dudaš 2019. godine, svima dobro poznata, ultramaraton. Jeste. Tako da smo napravili tu stranicu i ljudi nam se tu najviše obraćaju, znači putem poruka, i tako saznajemo koje su to porodice i, kao što ste rekli, filtriramo koje prioritete i tako. E sad, eto, tu jednu priču delimo mi i vi. Mi smo bili kod porodice Nikolić, videli u kakvim lošim uslovima žive i vi isto. A koliko se često susrećete sa tako lošim uslovima života?
Oni su, da podsjetimo gledalce, to bio je prilog, dakle, oni su supružnici koji ne rade, nijedno ne radi, imaju malo jedno dete, nemaju primanja, žive samo isključivo od socijalne pomoći, kad je dobio? Da. Jeste, nažalost sad, preko zime, nisu dobili 3 mjeseca socijalnu pomoć, znači živjeli su samo od tog dečijeg dodatka, što je zaista teška situacija. Mislim da je tu, eto, mi smo doneli tu pomoć, znači u vidu garderobe, obuće, pelena, kozmetike, hrane. To je sve kratkoročno, kako da vam kažemo. Znači, tu je po meni najveći problem da bi se njima konkretnije pomoglo, su nerešeni imovinsko-pravni odnosi oko kuće. Znači, a svi uglavnom to traže kao preduslov, znači, emisija s Tamarom u akciji Kuća od srca, znači, traže da je imovina 1/1 nekretnina. Tako da to kad bi uspeli da rešimo, to bi značajno olakšalo situaciju. Da, jer njima treba i nova kuća. Jeste. To jeste uglavnom situacija kod socijalno ugroženih porodica da i žive u trošnim i lošim uslovima, lošim kućama. A isto još jedan moment koji ja primećujem, verujem i vi, mahom su svi radno nesposobni. Odnosno, imaju neke bolesti zbog kojih ne mogu da rade. Da, da. Ovde konkretno Dragan, ja sam se mako pobliže informisao oko njega, znači on ima astmu, ne može da kupi ni pumpicu, a prepisana mu je. Tako da Snežana, ona je tu oko deteta, znači onda ispričali su nam da se oni smenjuju kad on ide da radi, ona čuva dete, kad je on sprečen iz zdravstvenih razloga ide da radi, onda on ostaje sa detetom, ona odlazi da radi, da im ne bi propala ta dnevnica od koje prižive. Ja primećujem da možda češće takva slika na selu, u seoskim sredinama, ima dosta takvih porodica. Ja sam još par porodica, baš u Botošu, isto obišla. Ali, nažalost, postoje ljudi koji jako loše žive i ovde u gradu. Jeste. Pa, znači, konkretno, nakon porodice Dudaš, mi smo pomogli porodici Albert Nolin, koja se isto nalazi u naseljenom mestu Mužlja. Tamo nije opšte do skoro bilo vodovoda, znači vodovodne mreže na koje mogu da se priključe, znači nisu imali vodu, imali su neki bunar iskopan koji nije korišćen dosta dugo i uspeli smo da pronađemo bunarđu kojim je iskopao, znači ništa nije naplatio, znači to su izuzetno skupi poslovi. A to je divno što ste radili. Da, iskopao bunar i kupili smo im, znači, hidropak, novu tu pumpu kojim je dovodila vodu iz tog bunara u kuću i koju su koristili za upanje i za tehničku vodu. Nakon toga su bili da se javio čovek koji je donirao PVC stolariju, tako da na neki način smo im olakšali. Kako da ne? To sam baš htela pitan, kada kažete mi, to naravno niste samo vas dvojica, ko su sve ti ljudi dobre volje koji se jave, odazovu da pomogu? Pa uglavnom, znači, pošto mi to pustimo preko naše stranice, onda dosta ljudi to vidi i ovde, znači, u Srbiji i šire, tako da dosta njih se javi. Mi čak neki put ni ne znamo, a konkretno ovo što je Ivan spominjao, znači, mi ne znamo tog gospodina koji je donirao PVC stolariju koji su im ugradili, znači, nikad ga nismo ni videli, ni upoznali. Prosto nam je Ibo je javila da su dobili stolariju i da su došli ljudi da rade, tako mi smo bili oduševljeni. A kada vam treba neka donacija, neka pomoć, vi to isto pretpostavljamo, oglasite, ili tako? Da, da. Znači, oglasimo, damo broj računa na koji se uplaćuje ili se donese lično novac. Znači, uglavnom sad praktikujemo da se novac uplaćuje na račun i što nam je plan u nekom narednom periodu jeste da otvorimo, znači, račun i devizni, znači da uključimo više našu dijasporu i humanitarni SMS broj. Možda i PayPal nalog, znači gde će ljudi moći da uplaćuju sredstva i na osnovu kojeg ćemo mi moći da pomažemo porodicama, a naravno u to ćemo ubaciti i, znači, dukseve i šolje brendirane sa logom našeg udruženja, znači koje ćemo, da kažemo, i prodavati, tako da ćemo ljudi koji daju neke... I taj novac jeste dati u humanitarne svrhe. Da li ste ikada učestvovali, odnosno sakupljali novac za lečenje deca? Za lečenje još uvek nismo. Uglavnom, znači, to se svodilo na materijalne stvari, nešto oko kuće i tako. Da, i na porodice, ali tako? Da, da, da. Jeste. Šta je to što vas negde, evo može Ivan da kaže, danas sam nije stigao da kažem mnogo, šta je to što vas inspiriše, motiviše da pomažete druge? Pa kako, prvenstveno polazimo od sebe. Prvo, prvenstveno polazimo od sebe, jer smo
nažalost, svi negde neke slične sudbina, i ja, i Nenad, i Radovan Lolić, i Boris Knežević, svi smo tu negde neke slične te slične situacije, i na taj način nekako stvarno gledamo da ljudima iđemo u susret, što kaže Nenad, vezano više za materijalne stvari, i ne znam šta znam, mene nekako to čini mi neko veliko zadovoljstvo nakon akcije, znači osjećaj. Da, kakav je to osjećaj kad dođete opet na to mesto gde vidite da je sređena recimo ta kuća koju smo pomenuli? Da, pa zaista je nešto predivno, onako, osjećaj fantastičan, nema konkretnu porodicu Dudaš koju smo skućili, znači oni stvarno ljudi trude i bore se i rade, tako da je uvek nam je puno srce kad dođemo kod njih. Da. I često nas zovu i za Božiće i za njihove Uskrs i tako da dolazimo. Da li postoji trenutno neka porodica, neka kuća, neka akcija koju sprovodite, pa eto možda da pozovemo i naše gledalce da se pridruži? Pa konkretno za porodicu Nikolić, mene je Snežana pre neke nekako kontaktirala i zamolila me i zamolila je sve ljude dobre volje. Ukoliko mogu da uplate ili da donesu vezano za namirnice, za hranu, ukoliko da, to je porodica koju smo pominjali iz Botiša. Da, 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 da. Ukoliko mogu da donesu jer im je pomoć stvarno neophodna, jer ljudi sad trenutno ne mogu da rade, to je Draga ne može da radi i eto, pozivam sve ljude dobre volje, ukoliko mogu da u vidu toga. Ja ću da se uključno dovežem, znači da je najbitnije po meni da se reše ti imovinsko-pravni odnosi. Jer Draganov otac je kupio tu kuću. Znači, ko može da pomogne da se reši to? Mislim da je to, po meni, prioritetnije, jeste i ovo bitno. Dobro, da, treba im svakako da prežive. Naravno, ali da bi se nešto konkretnije tu radilo... Što si rekao, da bi neke dugotrajnije rešenje bilo. Jeste. Da bi mi mogli da kontaktiramo Tamarom u akciji Kuću od srca. Na primer, evo, spomenut ćemo porodicu Palović iz Hjetina. Znači, to je samohrani otac sa četvoro sinova, koje smo iste te godine kada smo i porodici Dudaš pomagali, pa kasnije odneli smo ime humanitarne organizacije 28. jun pomoć u Hjetin, znači u vrednosti 40.000 dinara, znači što hrane, bilo je tu i garderobe neke. I njima je kuća prethodno izgorela, pa su preko GoFundMe fondacije uspeli da kupe neku kuću od blata, znači gde su živeli. Prilično bila teška situacija i nedugo posle toga je Tamara došla i renovirala im je kuću potpuno, znači bili su u emisiji, tako da sad žive u potpuno novom domu. Da, apsolutno moguće, jeste, samo se moraju rešiti. Jeste, ali je ta kuća konkretno bila na Tomislava 1/1, tako da tu nije bilo problema. Dobro, važno je da ne odustajete u svojoj humanoj emisiji, ni mi, ni vi, ni svako ko je u mogućnosti naravno da pomogne, jer kao što ste rekli, to kažu da još je lepše osjećaj davati nego primati. Uverili smo se svi u to. Hvala vam puno što ste danas bili moji gosti i svakako pratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala vam što ste nas pozvali. Deseta jubilarna Kobasicijada u Novom ITB-u u punom je jeku. Mi smo tu da zabeležimo skoro svaki detalj i da probamo po neku kobasicu, još neki ukusan specijalitet od mesa. Idemo sad lagano da proverimo i delima i rečima, a boga mi i da osetimo taj lepi ukus tih kobasica. Evo jedno lepo druženje, jedna zaista lepa nesvakidašnja ekipa, ženska ekipa ovde na 10. kobasicijadi. Šta očekujete od današnjih druženja? A pobedu. Kratko i jasno, samo pobedu. Vi ste skromne, da li je to i realno očekivati? Jeste, gledajte naš sto, trudili smo se. Malo pre smo videli kako i pravite kobasicu i mi komentarišemo da je kobasica iz vaših ruku najlepša. Hvala vam na komplimentu, pa trudimo se mi. I kako biste ocenili ovo današnje druženje u 10. jubilarnu? Ekstra. Nama je lepo. Lepo vreme, tako da je stvarno lepo. Očekujem lepo druženje, lep provod. Sve u svemu vidim, lepo se narod skupio. Nemamo nas previše, ali što se mene tiče, mislim, najbitnije je da ima bilo kakvih dešavanja u Nešancelu. Sve je to lepo. Šta očekujete od današnjeg takmičenja?
lepo druženje i lep provod. Rezultati nisu tako bitni, skupili smo se tu da se družimo, da nam bude lepo. Tako. Evo vidimo da je vaš štand zaista lep i gore i dole, suvi šaran, to je jedan od vaših specijaliteta, je li tako? Tako je, inače svake godine, ovo nam je 10. kobasicijada, uglavnom svake godine učestvujemo na kobasicijadi, nekad dimljenog šarana, nekad dimljenog toslobika, sad se ukazala prilika da spremimo dimljenog šarana. Pored dimljenog šarana tu su naši specijaliteti, sveže čvarci što smo upravo ispekli, ćevapi, pljeskavice, domaće bele kobasice, crne kobasice, sveže kobasice, znači ima od svega pomalo. A ovom prilikom bilo je i gostiju sa Fruške Gore. Prvi put smo ovde na manifestaciji, pozvani smo, doneli smo naše proizvode sremske, malo u Banat. I šta vi to nudite na ovoj vašoj širokoj paleti? Nudimo konjske proizvode, proizvode od mangulice i svinske proizvode. Šta možemo da nađemo od tih, da kažemo, proizvoda ovde i u kom obliku? Suvu kobasicu od konja i kulen od konja, to vam je ovako specijalitet koji se retko sreće, imamo ga mi u prodaji redovno, imamo kulen od mangulice i kobasicu od mangulice. Vidimo ovde ove pršute, vidimo ove suve kobasice, koliko se to ovde traži, koliko je uopšte, znači šta se najviše traži kada odete bilo gde? Pa upravo to, konjski proizvodi i proizvodi od mangulice, najviše se traži. A kažite mi, s obzirom da eto konjski proizvodi, to nije nešto što je svakodnevno na našoj trpezi, koliko ljudi kada probaju prvi put, koliko dolaze da kupe drugi ili naredni put? Pa redovno dolaze, recimo gde tradicionalno dolazimo, ljudi specijalno dolaze to da uzimaju baš. Prošle nedelje smo bili u Belom Blatu i bilo je neverovatna poseta i baš onako ljudi kupovali. I kažete mi kakve su cene i koliko je to pristupačno za džep jednog kupca? Pa, proizvodi se kreću od 500 do 1000 dinara, ja mislim da su pristupačne i vidim po prodaji da to ljudima odgovara. I kažete mi kako biste ocenili ovu 10. kobasicijadu u Novom Itebeju? Odlično, divan narod, baš je ovako prijatno i su, lepo se zabavljaju, kupuju, vidim kupuju kobasice da jedu i tako. Prženu, mislim. Eto, lepo se provedite i neka bude dobra prodaja. Hvala i pozdravljam sve gledaoce vaše, prijatno. 14 ekipa se okupila na ovom sunčanom danu, a vi kao organizator, koliko ste zadovoljni, šta očekujete od današnjeg druženja? Pa pošto nas je u prethodne dve godine pandemija poremetila u svemu ovome, jedva smo dočekali da ovo organizujemo jubilarno po 10. put. Imamo 14 prijavljenih ekipa koje se takmiče u pripremanju kobasica. Nadamo se da će biti dobri kobasica za žiri. Vreme je poslužilo, što je opet najbitnije u svemu ovome, u jednom lepom sunčanom danu ima šta da se vidi, ima šta da se pojede ovde u Itebeju. I koji su kriterijumi da bi jedna kobasica bila pobednička? Pa prvenstveno gledamo izgled. To je najbitnije, da kobasica ne pukne prilikom pečenja, to je najbitnije. Ako kobasica pukne, eliminiše se u startu kod izbora. Kasnije idemo na boju, a najbitnije što je od svega toga ukus. Gledamo da to bude što tradicionalnije, kao što su naši preci to pripremali. To se više ceni od ovih novih sad trendova. Evo vidjeli smo upravo proces od mlevenja mesa do punjenja kobasica i do samog pečenja. Tako da ovde, znači, nema laži, nema prevare, sve se radi na licu mesta. Naravno, sve se radi na licu mesta, žiri je nezavistan, ne zna se, mi uopšte ne znamo brojeve, brojevi će biti podeljeni prilikom prikupljanja uzoraka, tako da žiri ne može ni na koji način da sazna ko je koju kobasicu pripremao. I evo da bi se nešto ovako organizovalo, ko je pomogao upravo ovo današnje druženje? Ovo današnje druženje je organizovala mesna zajednica uz pomoć turističke organizacije opštine Žitište. Najbolja ekipa po oceni žirija je bila ekipa Udruženja sportskih ribolovaca Figura iz Novog Itebeja, koja je pripremila najukusnije kobasice. Nakon takmičarskog dela u sali mesne zajednice organizovana je podela pehara kao i jedno lepo druženje. Nadam se da vam je prijelo i ovo nedeljno posle podne uz vikendicu nama svakako da jeste. Mislim da se ovako vidi i po energiji kojom zračimo iz ovog studija. Ja vam se u ime celog tima koji je realizovao ovu epizodu zahvaljujem na pažnji. Želim prijetan ostatak večeri i svakako zakazujem naredno druženje na ovom istom mestu sa novim gostima i temama i sledeće nedelje u 17 časova. Prijetno večer.